predsedavajuća, dakle, ovo je četvrta vlada u kojoj će na ovaj ili onaj način učestvovati gospodin predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Bio je PPV, pa je bio premijer, pa opet premijer, sada je predsednik. Zašto to kažem? Kažem što mi nije jasno, zašto u predlogu ovog zakona sada odjednom imamo dva ministarstva. Odjednom nam se pokušava objasniti da je to mnogo dobro, da je to neophodno, a prethodna tri puta to ili nismo znali ili nismo videli. Zato ja ova dva ministarstva zovem ministarstvom dugova. Prvo ministarstvo, ne treba biti mnogo pametan, vidjet ćemo ko će dobiti to ministarstvo, koja politička opcija duguje se koalicionom partneru, a drugo ministarstvo se duguje Evropskoj uniji. Ne tako davno, 2012. godine, kada je Srpska napredna stranka bila nova na političkoj sceni, na mnogim televizijskim nastupima imao sam prilike da sedim i da diskutujem u emisijama sa predstavnicima Srpske napredne stranke. Tada sam i ja i oni pričali isto i o ministarstvu za porodicu, i o ministarstvu za Kosovo i Metohiju, i u Evropskoj uniji, i o LGBT populaciji. Od tada se nešto promenilo. Znate, Vuk Mićunović Hamzi od Nikšića kaže da ja se rva i tada i sada. I Bogu hvala, nisam prodao dušu u tuđina. Razmislite, zašto sada ovo radite? Zašto ove predloge koji su dobri? Ministarstvo za ekologiju je neophodno. Ovo drugo nam ne treba. Čuli smo od tri visoko pozicionirana predstavnika SNS-a da su rekli da ne znamo kada će, ako će i da li će. Tim redom, Srbija ući u Evropsku uniju. Da ne spominjem imena, da ne bi povlačio replike. Dakle, ovo nam nije ni potrebno. Razmislimo zašto neki drugi predlozi, koji su nam možda u ovom momentu mnogo potrebni, ne mogu da nađu nikakav prolaz ka vama i ka vašim razmišljanjima. Hvala.